Poljoprivredni proizvođači uveliko rade na pripremi zemljišta za setvu šećerne repe, dok su neki već posejali svoje njive semenom slatkog korena. U ovom trenutku nezahvalno je prognozirati oko toga koliko će biti posejano šećerne repe zbog problema oko cena od prošle godine. Ipak, oni koji to rade godinama ne osvrću se, već i dalje su posvećeni ovom poslu. Mi smo boravili na Institutu za ratarstvo i povrtarstvo iz Novog Sada, tačnije u Odeljenju za šećernu repu, i na temu setve ove kulture razgovarali smo sa doktorom Živkom Ćurčićem. Pa od 2015. godine mislim da je još uvek rano pričati o bilo kakvim prognozama. Očekujemo u svakom slučaju mnogo bolju godinu nego prošlu 2014. Površine po šećernom repom će biti daleko manje. Samim tim kampanja će biti verovatno mnogo lakša, relaksiranija, neće biti toliko napeta, neće toliko dugo trajati. Ali u svakom slučaju dosta toga zavise od tih površina. Nadamo se da će biti to negde između 40 i 50 hiljada, kako bi sve fabrike šećera imale dovoljne sirovine da upale svoje peći i proizvode dovoljne količine šećera za sledeću godinu. Da li se slažete sa mnom da ne treba, čini mi se, juriti hektare, nego dajte da jurimo prinose po hektare? Pa, naravno da je to bi bilo mnogo bolje. Međutim, kažem, ljudi jednostavno prave neku računicu da ako imaju više hektara, imaće veće, da kažem, finansijsku dobit. Sad, sve je to, da kažem, individualno. Mislim da ipak, naravno, bolje je imati veće prinose po hektaru nego više hektara, ali sve je to čoveka do čoveka. Nekome je malo 100 hektara, nekome je to puno. Brojke su relativna stvar. Svakako da u žestokoj konkurenciji i Novosadski institut ima svog favorita. Sortu Noru, koja je u prošloj godini obradovala sve one koji su joj ukazali poverenje. Pa moglo bi se reći, zaista smo prodali smo sve količine semena, nismo ne očekivali tako, da kažemo, tražnju. Pravili smo neke planove shodno prošlogodišnjoj prodaji. Verujem da su i neki proizvođači oštećeni jer nisu mogli da dođu od tog semena. Bukvalno, eto, za tri dana, kako smo krenuli s prodajom, je to, da kažem, otišlo. Cijela kampanja je nekako onako u niskom startu bila, ljudi su svi su onako nekako bili primereni i čekali su, ajde da kažemo, izgleda ovo lepo vreme, i onda je to odjednom eksplodiralo. I da kažem, eto, nažalost, mislim da možda je naša greška, jer nismo imali dovoljnih količina semena, ali eto, to smo pravili, smo planove shodno prošlogodišnjoj prodaji i računajući na smanjenje površina po šećernom repom, da nećemo imati neke, kažemo, veće tražnje, ali eto, izgleda smo se prevarili. Šta je karakteristika Nore? Pa to je jedna sorta šećerne repe izbalansiranog prinosa korena i sadržaja šećera, pogodno za srednje rokove vađenja, otporna je prema rizomaniji, pokazala se dosta tolerantna prema cirkospori u prošloj godini, jedna, da kažemo, stabilna sorta za uslove, da kažemo, kako sušne, tako eto i ekstremno vlažne. Prošle godine kako se je pokazala? Pa rezultati su bili zadovoljavajući, ajde da kažemo, u takvoj godini kao što je bila 2014. Bilo je tu i prinosa, bilo je i šećera, bilo je tu raznorazno, od proizvođača do proizvođača, bilo je u Bečaju preko 80 tona sa 14 digestije, bilo je negde i 13 digestije, 12, ali da kažemo onako u proseku smo bili na nivou neke, da kažemo, rezultata ostvarenih u Vojvodini. Šta je poruka poljoprivrednicima koji treba da seju šećernu repu, od kad do kad? Pa setva šećerne repe, optimalni vremenski uslovi su sad, da kažemo, baš u ovom momentu. Ipak treba možda pratiti prognozu, vremenske prilike. Treba svako da poznaje dobro svoju njivu. Bilo je dosta padevina, zemljište je prevlaženo. Treba voditi računa prilikom presetvene pripreme da se ne izvaljuju, da kažemo, velike grudve i vlažno zemljište suvišno površinu, kako bi se, da kažemo, setva obavila u vrlo kvalitetno. Što se tiče nekog roka, mislim da do polovine aprila bez ikakvih problema može da traje setva. To se videlo 2013. godine, kada pre 15. aprila nismo ni ušli u njive, a na kraju smo bili, da kažemo, izuzetno zadovoljni rezultatima. Pratit ćemo setvu na terenu širom Vojvodine i sa lica mesta izvestiti o svim detaljima koji se tiču proizvodnje slatkog korena.